Ovo treba na gore. Majka, ti si na gore. A mora se izvadi pa onda. Vidjet ćete neko čudo koje mi nismo znali, Ivana nam je otkrila. Ali pre toga da predstavim, prvi put je sa nama Marijana Lazić. Ova devojka ovde, slatka. Inače, na Instagram profilu i TikToku, ili TikTok, je možete naći pod imenom Just Eat Me. Tako da, slatka i ona i njena mala sestrica, ne znate koga biste pre pojeli u stvari, ali one prave slatkiše koji su brzi, laki, je li tako? Tako, i jednostavni. I jednostavni. Da, da, da. Šta nam praviš, Marijana? Danas spremam jedan kolač sa perecama i bundevom. Perec i bundeva? Da. I ne peče se, brz je, lagan, tako da. To smo i navikli o tebe, na Instagramu i na svemu pričat ćemo i o tome kako radite. Hajde onda, ja te pratim, pa ako treba pomoć. Evo, prvo treba ove perece da stavim u blender. Dobro. Pogledajte kako se koristi mikser koji imamo godinama i nikoga od nas nikada nije ovako koristio. Tako. Onda... Gledajte, sad ovo. Ha! Evo, valjda je ovo dobro. I... Možda ovdje je tu? Ne. Ne. Pa imaš... Evo ga! A, na drugu stranu! A, na koju drugu stranu? Vidiš! Ovo kada miksamo, kada radimo s ovim. Da, da. A na ovu stranu... Aaaa! A viš da ti tako mlada ne znaš nego što ni ja nisam imala pojma. Nikad ovo nisam videla. Ni ja. To je to? Da. Jeste, bravo. I sad ovo da dodam sa... Ostatku. Da. Ovo mogu da razmontiram, ne treba ti više. Da, može. Ovo čudo. Treba će mi posle samo mikser. Jel' ovako? Klasičan. Ono je obični. Što sad radim, kako da ga skinem? Ček, ček. Razlupajte pa će se skinuti. Ivana! Bravo! O, Bože, 100 godina da živim, neke stvari ću opet da učim. Zanimljivo. E, da vidimo sada. E, sad dodajem ovaj istopljen margarin. Koliko ga ima? Ovdje ima 125 grama. Okej. O, baš ti precizna. Zarez 32. To, to. E, i 50 grama šećera. U prahu? Da, da, u prahu. Da, da, okej. A, dok to stavljaš, to će sad, to ti kao podloga neka, jel da? Da, da. Koliko imaš godina? 23. O, izgledaš mlađa. Da si mlađa, da. Čekaj, pa kako onda mama? A mama je 45. Pa mlada i mama. Ali mlada i rodila, jel da? Ha, ja mislila sesto kad sam ih prvi put videla. Mislim, pa sam posle, da, pitala, pa je rekla. A imaš mlađu sestricu? Da, da, mlađa sestra, ona ima 11 godina. Ona je 11? Da, da, 11. Tu je. Pa vama je super u sad stvari. Vi još mladi, a velika devojka. Da, baš tako. Jel da? Da. I sad kako ste vi reagovali kada je ona, mi ćemo na ti, kako si ti reagovala, kada su njih dve krenule to da snimaju, je li vam se činilo da će to biti tako nešto dobro kao što je ispalo? Pa pravo da kažem, nisam baš bila sigurna da će to da bude tako dobro, ali zadovoljna sam. One se nekako baš glume dobro, je li da? Jeste, baš su se nekako i snašle i ono, super za sada. Da. A mama nema veze s ovim poslom? Ne. Nikakve? Ne. Dobro. Ali zato jedne sve što ne prava, jel da? Pa da. Pa molim lepo. E, ovo sam sad se izmješala. Dobro. I to sipam u ovde posudu, da. To ti kao podloga u stvari dole. Da, da. Marijana, šta bi pa si ti to počela da snimaš? Kad je to počelo? Pa ja sam počela ove godine u aprilu da snimam. Tek sada? Da. Pa nije valjda. Da. Pa bravo. Hvala. To je baš veliki uspeh. Zato što ćete vidjeti, mnogo je sladak profil. Drugačije nekako. One to rade na svoj način, neki mladalački. Nekako je to pitko i lepo. I ona ubaca stalo nešto drugo sa strane, kao neka pričica koja je mnogo slatka. Pa da. Većina mi je inspiracija strani, što se, na primjer, editovanja tiče. Da, to sam primetila. Da, da. Kod njih to gledam i kako oni to rade, mislim, i sve. Tako da sam dosta od njih naučila. Ali što se tiče recepata, trudim se da kažem pola, možda čak i više od pola, da to budu neki naši poznatiji recepti, tačnije kolači ili torte, i onda tako... Ali da bude na jednostavniji način, da stvarno dobro si ubila i ciljnu grupu, jer vi mladi koliko god
nekada i želite, nemate ni vremena, ni, znaš, ono, da, super da, si da. Napravila da stvarno može svako da napravi i lepo si to prikazala. Just eat me. Pogledajte obavezno, da li na TikToku, Instagramu i YouTubeu? Da, YouTube shorts, mislim, shorts. Kačim, da. Da, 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 da. Bravo. To, ovaj, ali planiram možda uskoro i da okačim na YouTube neki video duži. Duži? Da, da. Sad malo više posle. Ja počela isto to da radim pre nekoliko meseci. To ti je kao emisiju da praviš. Da ti više kamera, više montaža, profesionalna mora montaža, ne može ova obična i tako. Ali je lepo, ostane ti nešto iza tebe i što da ne. Da, da. Pogotovo kad ti ide. Pa, zašto jest. Da ne? Mm. Ovaj, tako da sad treba Hajde. Da umutim slatku pavlaku. Hoćeš učinjicu ovu, na primjer? E, imam ovu ovdje. Ti si spremila? Pa okay. Da, ja sam spremila. Spremna. Znači 200 ml slatke pavlake. Mm-hmm. Bundevu si skuvala ili ispekla? Skuvala sam. Koliko? Tu ima 300 grama. 300 grama bundeve. Dobro. Možeš na najjače slobodno, a to je to. A, okay. A šta je bilo? Ništa, okrenula sam na drugu stranu. E, ovo sam umutila. Dobro. Sad dodajem krem sir 200 grama. 200, možda. Danas mi nešto, evo ti čisto da ti se ne... 200 grama krem sira. Tako je. Dobro. Ova čokolada, treba da se topi možda ili ne? Ne. Ne? Nju na kraju izmeram. Da. Mm-hmm. Okay. I samo šećer još. Ovaj u prahu? Da. Sad ću da ti dodam neku kašiku. Evo ga. E, to sad mutiš sve zajedno. A mi ćemo ovdje da vidimo gdje imaš, pogledajte sad ovako. Sut lijaš, palačinke, koh, što je ovo ispod, čokoladne kuglice, korpice. Hoćemo banana, hleb, na primjer, da vidim. Tu ima sestrica možda u njemu. Jeste, tu jeste. Šta ja da napravim od ovih banana? Može banana hleb. Nije slučajno, ne bacajte stare crne banane, već ih iskoristite tako što ćete napraviti ovaj banana hleb. I tako da je stalo njih dve. Ko smisli scenariju koja ćeš da radi? Pa ja sve smislim. Sve zava. A ona te dobro sluša. I, šta ne baš? Pa sluša, mislim, i nju je zanimljivo, kome ne bi bilo. Da. Ovaj, tako da posluša, ali nekad se desi da je mrzovoljna, da je se ne snima i onda ja je bukvalno namolim, kažem ti, molim te, daću ti 100 dinara, samo jednu rečenicu reci za početak ili kraj videa. A, znači moraš da je potkupiš. Da, ili na kraju ovaj, desi se tako da hoću ono što napravim i sad isečem i sve to uzmem, kaščicom ili viljuškom i onda kaže mi, ajde samo uzmi zalogaj da ja to snimim. Kaže, ja ne mogu, ja stvarno ne mogu više slatko. Muka mi je. Muka mi je. Ali je slatko, baš, da. Baš bude dobro. Ali dobro, na kraju ekstra ispadne. Ispadne evo, odlično, da ti kažem, baš. E, ovo sam umutila, mm-hmm. sam mogu stavim ovdje. Ma, naravno da možeš. Ne moraš ništa da pereš, to ti je super. Dobro. Onda ovo da izručim preko. Sve preko, mm-hmm. da. E, a kako ćeš sada za svoj posao, mislim, ono, za šta si se školovala? Jel, imaš, jel planiraš da se baviš time ili ne? Pa, mislim, ne. Ja volim baš da treniram ovaj, i naravno zbog toga sam i upisala. Da. Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja i dalje treniram, trudim se skoro svaki dan da idem u teretanu. I jel da? Da, da. Ovaj, ali ne bih željela da kažem da od toga zarađujem, da se time bavim. Nikad naravno neću prestati da treniram, ali ja to... To ćeš za svoju dušu, a bavit ćeš se možda baš ovako pa nečem. Da, mislim i u pravljenju kolača ili torti u tome isto mnogo uživam. Tako da, ovaj... Ko zna, možda bude onda neka i proizvodnja, ha? Pa možda. Pa što da ne? A pazi kako si spojila sport i slatkiša, onako kao ne ide jedno s drugim, da? Da. A u stvari vidi. Da. To si razmazala sve preko. E sad vidimo što je sljedeće. Kad ovo razmažem još malo, uh-huh. ovaj, ću skuvati puding. E, ovako, koliko da stavim mlijeka ovdje imaš? Pa stavim, mislim, većinu da ostane malo da se... Za ovo tamo? Da. Uh-huh. A ukupno ima koliko? Pa 700 ml. 700? Da kažem 500 tu i 200. Za puding? Da. A imaš jedan puding ili više? Dva. Dva pudinga od vanile. Vanile, da. Okay. I također ovaj šećer... U prahu? Da. Može biti pa tako 80 grama. Ok, njega sad još tu ili tamo? Stavit ću ga odmah u mleko. Da. Ok. E, eto ga. Tako.
E, kako se zove sestra, nisam pitala? Ivana. Ivana, pozdrav za tebe, Ivana. Moj ti je savjet, poveće malo na 150 dinara. Pusti ti to. Aha. Kad krenu sponzori, ili ima već sponzora? Nema. Nema još. Kad krenu sponzori, onda poveća još više, da ti kažem. E, ovo sam sad izmešala i čekam ovo samo da... Provrim. Da. Dobro, tamo da te pokažem, pošto si sportiskinja, pogledajte kako izgleda. Mi se sakrila tamo. Pa jeste, mislim. M zgodna, M lepa, M slatka. Just eat me. A, da. Sad ovo da izručim. Ja ću ovo da ti mešam, a ti onda seckaj. E, može, može, odlično. Evo ga. Može li nož, na primjer, ovaj? Može. Okej. Okay. I, dakle, jedna, koliko si rekla da ima... Ovdje ima 300 grama. 300 grama bundeve. Skuvajte ili specite što vam lakše. Sipam. A, to ide unutra, da. Ne prekom. A što je s ovom belom čukom? To je bela čukolada? E, to je za dekoraciju posle. A, to je posle, okej, malo okay, okay. Novogodišnje dekoracije. A, imamo i novogodišnje, pa normalno. Je li nova godina ili nije? I ovo ovako ide preko... Preko ovoga? Da. Jel možeš odmah ili mora da se čeka da se ohladi? Može odmah? Pa može odmah. To. Pa to ću se, evo dok sipam, hladi se. Već je hladi, to! Ti si naš tip. E, to je to. Ostalo je još da izrendam čokoladu ovu koju ću... Evo je. Ovdje ima 100 grama čokolade. Dobro. Koju ću da stavim ovdje preko. Preko? Izrendaš? Ostavila si pereci za neku dekoraciju isto? Da, to je. Okay. Ovo nam se stvarnulo među vremenu. Čekaj, malo još otopim. Jao, pa mi nigde kafice, nigde ništa nova godina. Samo ti rendaj. Uf, tvoja kosa je, boga mi, bujna. E, sad... Ne znam da li ćemo uspeti. Ako padne, padne. Ako ne, nema veze. Eto. E, kad smo to izrendali... Kad se to izrenda, onda ide u frižider da se hladi. A onda ide? Tako je. Dobro, a šta ti radiš dalje? E, ja ću sad da napravim jednu slatku malu dekoraciju. Dobro. Sa ovim perecama. A ti to radiš samo sa strane? Na tome? Da, i onda to da se ohladi, pošto se spajaju perece, mislim, stavljaju se tako u krug, i onda bela čokolada treba da se stvrdi. A, okej, okej. Da se hladi i onda se stavi na kolač. Da, jasno. Evo, tamo sam ti otopila malo, pošto je bila već. E, ove perece sad... Slažiš u krug? Stavim, da, u krug, a pola ih... Pola potopim u ovu belu čokoladu. Znači, samo do pola? Da. I onda slažeš u krug? Da. Da. Uzmite obavezno, dakle, neki ovako plastični i onaj i celofan. Može i pek papir, jel da? Pa, može, može, da, da. Može, ja sam pre tako. E, ovo sad, dakle, ide u... Ovo, kad napravim ovaj krug, samo ću dodati još malčice ovako čokolade, da još popuni mesto. Aha, te rupice tu? Da. Dobro. Evo ga. Ovaj ide da se hladi. Super ti kombinacija, što nisi pravila ovo dno od mlevenog keksa, nego od pereca. Da. Pa, sjetila sam se, kad sam bila mala, volala sam neka tako da jedem štapiće i krem. I onda je to kombinacija slano, štapiće, tačnije grisine ili šta već, sa kremom koji je sladak. Jeste. A ja to i dan danas volim. Pa jeste, dobro. Kad se onako umoči štapić u krem. E, sad samo da dodam još ovde neke, kao ukras. Perlice ove? Da. Kad je gotov iz frižidera, ne brinite. Marijana je donela. Hladan. Trebalo je možda da stavim ovo na tanjer, jer ide u frižider. U frižider, nema veze, to ćemo, evo vidi. Samo povučemo i... Opa! Odlično. I sad da se stegne. I tu ideš u frižider ili u zamrzivač? Može u frižider. Može? Ne mora u zamrzivač. I to je brzo, jel da gotovo? Da. I ima i tu u toj foliji. Ovo? Ne, ne, desno. Ovo? Da. Evo, tu su gotovi, bravo. Inače, ovo je dobra ideja za dekoracije za koju god vrstu torti hoćete. Kolača, jel da? Pa da. Bukvalno može bilo šta. Sad ovo... Kako bih mogla da stavim ovde kao dekoraciju? No, na bodi ga ili ga samo sa... Tvrdo pa ne može. Može. Eto, slatko je. Dodat ću još jedan ovako ovde samo.
Eto ga. Eto, i baš lepo. Sad i ovaj tu, treći ovde. Što da ne? Eto možeš. Ma da. Dobre kocke sečeš, sviđa mi se. Hvala. Ko onda pojede sve te slatkiše što ona pravi? Ja samo tražim ljude koji će da pojedu da bih mogla sledeći kolač da pravim. Pa što nam nisi bliže? Pogledaj ljude. E, moja ti. Nadam se da ću ovo moći... A prvi se uvek ne računa, tako da taj daj meni. Taj najbolji. Čekaj, sada ću ti... Taj drugi sad tamo stavlja, bravo. To. Bravo, evo ga. Ja ću probati ovaj koji je prvi, pa onda, da. Najbolji je, pa vama je sve najbolje. Sve može. Ovo je osvježavajuće, skroz. Bravo. Bravo. I jako mi se sviđa što je od pereca kora. Super ide s ovim gore, da. Evo, pogledajte i presak. Brzo, lako, jednostavno, a slatko. Ko će? Gde će? Ajde. Ja ću još, meni se baš sviđa. Ti, svaka čast. Hvala.